Da li ste čuli za Nušićijadu? Jeste, Ivanjica, kraj avgusta, pozorište, satira, koncerti, kostim iz doba Nušića, lep, veseo, šareni festival. A da li znate zašto ste čuli za Nušićijadu? Zato što su je 2010. godine obnovili, pokrenuli, osmislili i omogućili vam da danas znate za nju neki mladi i sposobni ljudi iz udruženja građana Kudes. Ok, a sada red i da nam se Nušićijada predstavi. Ja sam Nušićijada. Ja sam vedra i radosna. Ja sam slobodna i nesputana. Ma nemoj. Pazi, vedra, radosna, slobodna i nesputana. Ajde ovo vedra i radosna još i nekako može da se uklopi sa brže jače bolje zato što volimo Ivanjicu vedro radosno. Ali slobodna, nesputana, da to nije nešto revolucionarno, da to nije antidinastički. Pa čekajte ljudi, pa ima tamo u Ivanjici neki sreski kapetan da ovo spreči? Gde je taj Jerotije Pantić da se to sumnjivo udruženje građana pronađe, da se festival od njega oduzme i pod jakom stražom sprovede u Beograd? A tu je. Izvolite, gospodine Jerotije. Od udruženja građana Kudes apsolutno nema nikakve ingerencije, više učešće u Nušićijadi. To je manifestacija koja pripada gradu i građanima opštine Ivanjica. Prema tome, budžetom smo opredelili određena sredstva, potrudit ćemo se maksimalno, ja sam sebi dao zadatak da finansijsku konstrukciju ja zatvorim sa sponzorstvima i tako dalje, konkurs kod ministarstava trgovine i turizma i ministarstva kulture, znači aplicirat će onaj ko treba da aplicira i bit će to, sve će to biti znači pod potpunom kontrolom opština Ivanjica. E, tako već može. Vićo piši. Gospodinu ministru unutrašnjih dela Beograd, uloživši nečuven trud i požrtvovanje, uspeo sam uhvatiti sumnjivi festival i staviti ga pod potpunu kontrolu. Prilikom hvatanja izložio sam lično život opasnosti jer je Nušićijada nasrnula na mene i tek posle borbe uspeo sam savladati je. Šalji! Dame i gospodo, bilo je ovo sve za večeras. Gledam vas ovako i tačno vidim sve sama sumnjiva lica. Šta je? Vi biste radije slobodnu i nesputanu nego potpuno kontrolisanu Nušićijadu. E pa neće da može. U zemlji u kojoj vladaju DR-ovi i gospoda i gospođe ministarke, a sreski kapetani odlučuju da ćape i šta nije njihovo, možete samo da budete ožalošćena porodica. A ovog leta viđeni ste za potpunu kontrolu. Živeo Nušić!